i vreme da progovorim. Htela sam malo drugačiji vlog, iskreno. A imali smo baš puno obaveza i samo smo negdje jurili, pa ne bih imala baš neku priliku da vam se sada baš onako javim. I dobrodošli u novi vlog. Upravo smo se vratili iz grada. Mislim da vam sve sam snimala. Znači, bukvalno ono, od jutros šta sam radila, bili smo da se Mario šiša. To je inače salon ovdje u Beču gdje se on od uvek šiša kod frizera Neše. I to je ono, Neša nije bio 5 mjeseci ovdje i to je bila pometnja. Znači, to je bio haos jer nema gdje da se šiša. Onda smo bili do pijace i da jedemo, da. Inače, ovo je kombinacija, čekajte, morat ću ako se okrenem da bolje vidite, možda malo. Ja, malo sam čupala, izvinite. Nekako, čini mi se, mračije mi u sobi jer su mi spuštene ove roletne. Ovo je kombinacija dve nijanse, Golden Rose Carmina, ali nisam tačno sigurna koje. Tačnije, nisam ni obratila pažnju, samo sam ih namazala i bukvalno možete da vidite od jutros. Znači, ne od jutros, ali od... Kad smo krenuli, oko 11. Znači, 3-4 sata jela sam, pila sam, previše pričala i slično. Ono, još jedna potvrda zašto ih toliko volim. Danas nam je u planu... Mario sada ide da uživa u svom hobiju, to je posao oko automobila. Kaj, šta me ćao? Ja da izbacim video koji ste vi već mogli da vidite, da gledate. U pitanju je video iz serijala Život u Beču i došla je na red tema vezana za stanove u Beču i slično. Nakon toga, šta idem da radim? Treba da sredim ovaj veš koji me ono, bukvalno od sinoć zove. I svašta tu po kući, neke sitnice tačnije, treba da, što još treba da radim? Ne znam, nija. E, i sad, par sati kasnije, stan je sređen, ja sam sređena, Mario još nije sređen. A ko sređa stan? Stan smo zajedno sredili. 80% ja, 20% ti. Aha, da. Ja sam se malo, pošto sam jel sređivala, ribala i slično, onda sam se okupala, tako da sam skinula logično šminku i sad sam se ponovo našminkala. Čeka Marija da se spremi, kao mlada je. Znači, bira majicu 3 dana. Sada je otprilike 10 do 8, u 8 treba da se nađemo sa prijateljima. I poslije, zašto mi uvek kasnimo? Ne, tih 15 akademskih 15 minuta važi samo ako je nužno nešto. Nama nije bilo nužno da 15 minuta raspravljamo o tvojoj košulji. Carmin je Color Pop. Pokazat ću vam, nisam točno sigurna koji. U nijansi Beeper. Nijansa je ova. I nema što više da kažem, idem da čekam muža. Neko bi pomislio da sam ja u pitanju. Neko bi pomislio da sam ja kriva. Znači, ali ne. E da, to sam još htjela da kažem. Ja sam ove nedelje na odmoru i pošto sam se danas ponovo, upravo, mislim, pre 15 minuta sam se ponovo iznervirala kako ja ništa nemam što da obučem. Nemam onako nešto što baš želim, nešto što baš ide uz mene ili nešto što mi baš prija. Ne znam, tako sam eto to shvatila. Imam par komada, ali mi ni to nije baš nešto dovoljno. U ponedeljak ili utorak ću ceo orman presložiti, u smislu, otprilike imamo plan 80% stvari da izbacim, što da poklonim, što ako mogu nekom, što da poklonim prijateljima, što da poklonim ovdje ima kao organizaciju koju donirate, garderobu, i hoću da kupujem samo komade koje mi se istinski sviđaju, koje ću svaki put kad obučem da budem oduševljena. Tako da ako ste zainteresovani, ako vam se sviđa to da vam snimim taj ceo proces, koji će trajati sigurno 10 sati, pišite mi obavezno da bih znala da to pripremim. I tako, vidimo se onda malo kasnije. Thank you.
samo da im, otprilike ceo minut se Mario i ja raspravljamo o tome da li treba da kupim GoPro da snimam vlogove ili ne. Ja neću da kupim GoPro zato što imamo u planu jednu bolju kameru i prosto ćete malo morati da mi progledate kroz prste te ove kvalitet vlogova dok ne kupim tu kameru baš koju sam ja zamislila. A on je zapao da uzmemo taj GoPro i... Mogu koristiti posle za motor. Dobro, dogovorit ćemo se. Dobro. Kod nas je ona, dogovorit ćemo se i na kraju uvek bude kako on hoće. Da, zato što on ode i kupi. Samo da bacim moj papir. Reklamu su nam ostavili ispred. E da, u vlogu sam vam spomenula da, ono, da imam u planu da sredim svoj orman i da neke stvari doniram. I onda to uglavnom ovde stavim. To je kontejner, tu se... odnesete vašu garderobu i onda ona ide dalje. Verovatno, mislim, ona raspoređuje je po tim... to tačnije ta organizacija onda deli kome je to potrebno. No, međutim, da objasnim sadašnju situaciju. Sinoć sam se javila ono kada smo krenuli, imate par snimaka, mislim da imate, nisam sigurna, nisam odgledala sav materijal, ona iz grada. I onda sam skroz metnula sa uma da odjavim vlog. Pa, s obzirom na to da je danas nedelja i mislim da je skroz okej da onda ovo bude jedan kao vikend vlog, tako ćemo se i ponašati, jel? Krenuli smo sada na ručak, jutro smo spavali malo duže nego inače, tačnije meni je to bilo dugo, Maki je to normalno. Meni je bilo dugo, ja inače ustajem između 8 i 9, a danas sam ustala oko 10:30, čini mi se. Imala svoju jutarnju rutinu kao i svako jutro, znači to mi je ona standardno. I peglala veš, pošto to juče nisam stigla, peglala veš, ređivala po stanu, i krenuli smo, idemo, kažem, kod njegovih roditelja na ručak. Posle ćemo verovatno do moje babe da svratimo. I to je to. Da, večeras oko 7 idemo sa prijateljima na večeru. Tačnije, još smo u nekim pregovorima, vidjet ćemo, trebalo bi da idemo sa njima. A možda se i to i pomeri, pa onda mi smislimo nešto drugo. Svakako vodim vas kroz današnji dan. Stigli smo, samo sam htjela da vam se javim, otprilike vi ste to gledali pre 10 sekundi, a meni je otprilike prošlo 10 minuta, i Mario je naravno uspeo da me ubedi da kupimo taj GoPro. Sad nisam tačno sigurna, on mi je pričao 15 minuta, ali ja sam se zaustavila otprilike posle prve rečenice. Znam da postoji GoPro 5 Hero Session, možda, i 6. Nije bitno, reći sam ko. Nije ni bitno, ali svakako, taj smo neki šesticu si mi na kraju rekao, ili sedmicu, svakako nije ni bitno, ali, eto, otprilike, ne znam kada, ali imat ćete bolji kvalitet i bit će samo jedan, kako da kažem, kvalitet, znači snimat ću samo sa njom vlogove i onda će moći sve lepo da se, bit će nekako urednije, lepše i prosto, da, smatram da vredi i da treba da se uloži u tako nešto, ali ja sam nekako bila, ono, zacrtala sebi tu jednu kameru, mislim da je Sony GR7 ili GX7, to je onako, ona, da kažem, baš često je youtuberi imaju za snimanje vlogova, zato što ima onaj flip screen koji ide gore i možete da vidite dok snimate, ali ipak, eto, presudio je Maki i mnogo je gladan, vidi, hoće da idemo, tako da krećemo. Idemo da ručamo i javljamo vam se onda još kasnije. Ista pozicija, ali kasnije, tipa 2 sata kasnije, da. Dve stvari su mi sada izludele, ali se trudim da, ono, da samo prođemo kroz taj proces, da ne bi se duže ta emocija zadržala meni. Jedna od tih je Mario, ali to je tema o kojoj ću malo duže pričati. U stvari, ja uvijek pričam duže. Ali ovo prvo je sad što smo, ono, baš se desilo, onda smo, ja, a i Mario se složio da snime to i da kažem. Iako ja nemam toliko veliku publiku, ali verujem da meni ste, svako od vas je meni bitan i nadam se da će bar jedna osoba od vas ovo razumeti što hoću da kažem i da će shvatiti. Sada smo baš, mislim, kako vozimo, znači Mario vozi, i ispred nas, ajde molim te samo ispred, iza nas bio tramvaj. Pored nas je bio tramvaj, znači traka pored je tramvaj, a mi sad prolazimo
pored tramvaja i u tom trenutku iza tramvaja iskače devojka koja je pritom trudna. Meni su nekako trudnice i žene sa malom decom, meni su ono nekako to amin i meni je nezamislivo da mi žena, na primjer, na crvenom pređe sa kolicima ili sa detetom. Mislim, svakako je nezamislivo, a kamoli u takvim situacijama. I još se ona malo čak, njoj se podrazumevalo da ćemo mi nju da pustimo. Mislim, naravno da ćemo da je pustimo, nećemo da je zgazimo. Ona nisam čekala, ona samo prešla. Da, to je ona bila fora što je ona nastavila da hoda. Ona je izašla iza tramvaja, bila je u radnji preko puta. Mom dečko, muž, momak, nije bitno, čekao je sa suprotne strane. I onda, ona, njoj se podrazumevalo da ćemo mi nju ili bilo ko drugi da će nju da pusti. Ona niti je gledala, niti je sačekala. Toliko nesvesno je to uradila, eto tako. Znači, meni je to... I to nije je malo... se ni izvinila. Da, pa nije se ni izvinila, Marija, to je uvek i mene. Baš boli me kad... mislim da je kulturno nekako meni, bar to, ako vidiš da te neko pustio u toj situaciji, a pritom nije trebalo, da kao bar kažeš ono kao, hvala, nego ajde, no nebitno. Tako da, molim vas, obratite pažnju kako prelazite ulicu. Ja sam još veći frik, mislim nisam frik, nego kod mene je ono zeleno svetlo i tada se prelazi isključivo na pešačkom. Sem kod nas, naša ulica, nama pešački, tačnije semafor ne radi toliko, ali to je stvarno bitno. I molim vas, pogotovo žene trudnice sa malom decom, vi ste im primer, tako da mislim da je to dovoljno. E sad, to je prva stvar. Znači, to me uvijek izluđuje me kad tako ljudi prelaze, jer ne znate na kakvu će to osobu naići. Naravno, podrazumeva se, odnosno trebalo bi da se podrazumeva da se vozi normalno, ali u nekim sekundama, u nekim trenucima, sekund je dovoljan da, ne daj Bože, da se nešto tragično desi, jer nekada ne može za sekund da se zakoči i da se nešto izbegne prosto. E sad, a druga stvar je Mario. Znači on mene, ja izvinite, ja ne držim ovako kameru jer još uvijek nemam onaj stavak. Nadam se, morat ću samo klimu da isključim, ne znam koliko to je. Znači, druga stvar je Mario. Toliko on mene, znači ne postoji osoba, tačno ne postoji osoba koja mene više od njega ume da izvodi. Zašto? Kao što ste primetili, ja sam sad počela mnogo češće da snimam. Imam jako velike, imam velike planove, velike su mi ambicije, velike tako te želje i znam da ću sve to realizovati. Ali naravno, ja želim da on učestvuje u ovom kanalu, jer prosto želim da ovaj kanal raste u svim nekim tim pravcima. I što se tiče beauty sveta, i što se tiče vlogova, i što se tiče života i svega. I prosto želim da i on u tome tu bude. I on je super, znači on ima fenomenalne ideje, često mi tako pomaže, sva što on stvarno, mislim, je odlična i podrška i slično. E, sad dosta sam hvala, ali njegov je problem što on ne želi da priča sa mnom u videima, možda se to, mislim da ste to i primetili, možda je jedan video je bio da je on nešto rekao, ono, duže od 15 sekundi, zato što, molim vas, spremite se sada za ovo revolucionarno otkriće, zato što on ne priča dovoljno dobro srpski. E sad, svako od naših prijatelja, poznanika, ko pozna mene i Mari, mislim, ajde mene, nego Marija, će sada biti u fazonu, je li je ovaj dečko normalan? Mislim, jer sam ja u tom fazonu. On priča fenomenalno srpski. On je rođen ovde živi ceo svoj život. Žive u Srbiji fazom pola godine. I preko leta kad je došao da... samo na dva meseca. Ali moram da priznam da je jedan od retkih... boli me ruka, čekajte. Zabolila me ruka, morat ću da skratim malo ovo. Moram da samo kažem iskreno, zaista najiskrenije, da je on jedan od retkih za koje ja znam da kada priča srpski jezik, prvo da je toliko dobro naučio srpski, da se bukvalno svakodnevno trudi da nešto novo nauči što se tiče gramatike, što se tiče reči, da kod njega kada vi pričate sa njim, vi ne možete da provalite da je njemu srpski nije materni u tom smislu, da prosto je prvo naučio, da kažem, nemački, mislim da priča ceo život nemački, u tom smislu maternji. Nema taj akcenat nemačkog
nema taj akcenat koji naši ljudi imaju kada dođu ovde i kada to nešto provlače kroz naš jezik. Znači, stvarno nema. Desi se možda na nekad, što se tiče padeža, da greši, i to čak greši manje od mene. Ja grešim padeže, a on to greši čak manje od mene. I što je totalno normalno, jer ovde nemaju sve te padeže. Mislim, nemaju, imaju samo 4 padeža. Tako da, to me izluđuje, zato što ne mogu da mu objasnim, tačnije on ne može da prihvati neke stvari i da bude svestan da dobro priča, i onda ga to koči, u ovom smislu koči ga da priča sa mnom, da vodimo lepo, znači imamo toliko dobre ideje za vide i toliko bi mi značilo da, da snima sa mnom i vide za Beč i slično, ali jok, znači on ne zna srpski, znači mi moramo prvo da naučimo srpski da on priča, jel? Znači da sam se, sad mi je lakše kada sam se ispraznila. E, sad sam sve rekla što sam imala. Mislim, vi koji ste ga čuli kako priča, eto, molim vas, budite iskreni i napišite mi šta vi mislite, da li ja preterujem ili on preteruje. A mi sada idemo, došli smo do centra da se nađemo sa njegovim najboljim drugom Tongom i njegovom devojkom, idemo na sladoled da se šetamo malo i onda idemo kući da se spremamo za dalje. I to je to, ovo treba već dugo. I napokon sam skinula žutu haljinu. Posle sladole da smo otišli kući da se spremimo. Ja ne spremam. Obukla sam ovaj najomiljeniji ovog leta. Najomiljeniji komad odeće ovog leta, to je ova haljina iz H&M-a. Stigli smo... Zbuna sam se. Stigli smo... jel, na željenu destinaciju, s tim što smo se malo dalje parkirali jer ovde nije bilo mesta. I snimit ću vam još kadar 2 da vidite koji je restoran, to je kineski restoran. Mi obožavamo da jedemo kod Kineza. I snimit ću vam, kažem, još par kadara i to je to, nema što više da dodam.